Συναουδαρά το σαρεωμήν και νοτσερό. Ποια. Τι είναι η Αποστολούκα. Νέον Μπόγκομαι. А еднако смо несретници криви. И велиш ја. Нико други, но ти. Ти си му врат сломио. Ја свом детето. Куку мене дана за њим. Немој кукат, мајко. Доће нам. Ама шта велите то? Tata, jadan, ču ja ga u Minke noćero. Reče li on ovo, mene je oko jadan. Reče mi, Ladine, Bogomi. A milo ti, baba, milo ti, aha. Eto, kad veliš. Milo ti, milo ti, etete si jaš. Mora mi ja pođe kad ne moš fazati. E vidi, Radosave. Mala me dlaka drži da tebe i ovoj babi ođe ne zaletim po jednu šaku u noz za nasljedstvo, pa da vidiš ko je jadan. A jano ko, ja Bogom. Jadan sam, časti mi da jadnijega u državu nema. Et, ču ja ga u Minke noćero. Ja nijes. Bože, ti pomozi, ču ja. Taman ti, lično i personalno. Znači ja i vako, inako. Personalno, Radosave, ti. Kako to reče, Miladine? Ove su riječi i oko začelja sa malo više mozga. Da. Oko njegovoga ćeranja, Radosave, imaš sve zasluge. Tun ti treba orden dati, pa te onda obljesiti. Ma će ja, tata, šta ti? Ma će ja svakom dušom. Kakom crnom dušom? Ma će ja, majko, svakim srcem. Mišure, ma će ja, hajde reci. A ja još na vas pičnu nijesam. Ja da sam ikakve vlasti imao, tata, ja mu ne bih dao da on dalje od prodavnice ide. Pogle, ono počelo da izdava pasoše. Ama ne izdavam pasoše, tata. Nenako, sinu. A ja sam samo rekao da mu dalje od prodavnice dao ne bih. Jesi slobodno. A on i do prodavnice kad je išao, vas da je najmanje dvojici glavu kršima lomio. E, kuj tu tvoju ne potrebi. Moju potrebio je, taman moju. Nanišan je baš u nju. Bolje nije mogao. A vi ste zaboravili da dan jedan prošao nije, a da se od njega kroz selo lelek čuo nije. Šta to veliš, Radosave? Velim da nas je od njega vazda zlo naodilo otkako je na noge stanuo. E kako je brzo prodao Blagoš Manjci, onaki korak. Brzo, vala, lijepo sam va. Iščekat nije mogao, eto, iščekat nije mogao. Kad si ga prvi put u kuću unijela, odmah išnje uteko. E itar je, što jes, jes, munja je ono. Naki oganj se porijetko nađe. Jedno, majko, u tri vijeka, ne više časti mi. Ne rađe, Radosave, ne rađe. Pa jeste li vidjeli koliko se to krivile, dokle naroge stanula nije, a poslije ništa. On ništa, ali svi drugi i kuku i lele od njega. E, kuku mene od tebe. Koliko me samo puta upišo za vrat sranga bilo, dokle ga na zemlju ne spuštim, broja nema. Pogle, molim ti se ja, šta ono priča. Čuješ li ti, molim ti se ja, koliko ono trtoljam? Ma ne trtoljam, tata. No ja trtoljam, jel li? Ne znam ja za tebe. Ne znam ja za tebe. Ma ja samo velim,
Da Miša Biograd gledao ne bi da sam ja ikakve vlast imao tu. Ne dava se vlast svakome. Hoće rado sa vlast, hoće da apsi. Hoću, kako neću. Hoćeš biti bogome. Dobro, hvala, eto hoće. I nećeš rado sa nečasti mi. I nećeš, hvala, dok u mene damara ima. Ti si nam ono dijete od kuće očerovo. Kamo sreće, da sam, sad bi znao djelje. U Minken je Radosave, znaš gdje je? Pa da šta je ovo za nas? Pa vi me napadate, brate, bogovi, ko da ja i Mišo ni urod nijesmo. Ne bi se reklo da ste Radosave, nakon što si mu ti slučajno otac. Slučajno? Ne znam, majko, zašto tata ovako priča. Falio se s njim kroz selo. Ja sam ga čula kad je viko. A dođe, kupit ću mu lengere, pa nek vas pregleda. E to sam ja viko. I kupit ću mu ih, vola, kad tad. Kupit? No šta no kupit? Imam i ja nešto crkavice, pa ako zatreba, eto. Da će i mene, braća, nadam se. Ne, da je mene da mu kupimo kartu zamo, da se vrne lako bi ja za te lengere. E, Radosave, ti si ga u svijet očerao, pa nam ga sad dovedi. E, pa, evo sad ćemo. Odmah ću, lijepo sam, odmah. Turi, majko, i brik kave na taj špored, dok ven se ja časom iz Minkena ne vrnem. Ti se malo ovako zajebavaš, Radosave, jeli? Pa ne zajebavam, tata, no se malo našali, je. E, neboj da se ja sad našalim. Tobom. Evo sam ti vala na raspolaganja, pa me šari koliko goj hoćeš, eto. A ne smije se resretnik ni našali, pa ja sad ne znam ni kuću pogledat. Kuj ćeš pogledati? Ej, a znao si ga od kuće očerat? Čuli ti ovo, majko? Mišure, čuli šta mi će treći? Pa čuste li vi kako me optužili? Šta je ovo? Sa mnom niko ne kameni. Ogle, morite tamo koda u kuću nijesam. Zbori li ko u ovu kuću sa mnom? Priča li ko s Radosavom na primjer? Ne priča, izgleda rado sa sobom niko. Moš pro vrata. Odog ja. Srešću vola nekoga napolje da mu rečem pomagati Bog. Tako mi vrne Bog ti pomogu. Gle, naučnika što on priča. E, Bogo mi da te čovjek ne zna, mislio bi pa me zbori. Ma će on da izuči za doktora tata, pa će on vakute da oposli, kad svi u kuću liše ovoga djeteta ovdje, nemamo ni dva osnovne. A šta nemamo, jejno? A nemamo, tata, svega. Šta nema? A ja se s generalom sad mijenio ne bi. Ne bi ni on s tobom, pa se na isto. E, ne bi ni ja s njim, komotno mu reci. Hoću. Reću mu ako ga će sretem. A ne, mamo, tata, svega mi ni dva osnovne. Pa ti si mene iz prvog polugođa vrnuo, tata. Evo, vidite. Bio čovjek cijelo polugođe u školu, a rekao bi da je gledao nije. Ništa ti se, Radosave, ta nauka ne vidi. Kada školu ni vidio nijesi. Čedo. A da vidiš kakijeg je tata Mišu pisama slao. Samo mi je rekao da tebe ne priča. E pa divno sam te vara umolio, Milijana. Dobro, Mišu ne sreći. Radosave! Što dobro? Ko je jebeno dobro? Ko je crno dobro?
A vidiš li ti da gore bit ne može? Gore bit ne može, jesi li to počela i s ranama da se pregoniš tako ti bude? Sve počukaše, Miladine, čini nešto lijepo Sava, sve počukaše, zrno ostanu ti neće. Evo, evo sad ću. Sjedi lijepo Sava, sjedi. Sjedi lijepo Sava. Pomakni se lijepo Sava, ne mata se više. Sjedi tu lijepo Sava, evo ja ću će na strane. Vas da ti nađeš posao sprem svoje pameti. Od hiljadu ljudskih zanimanja on bi vrane čero. Ajde reče da hoće da udaraš te bilje pa da ga čovjek pušti. Ti se vas da praviš manje avetan oštos. Je li taj? Jesi jadan. Avetniji si ti komad, no što misliš da si? Hvala ti moj tata. Stiglo je strašilo. Da iziđeš dok se ova spraga ne odbije. Dobro, majko. Nije dobro, no šedi u kuću. E tako, dogovorili smo se, Radosave, da ga pronađeš i amo dovedeš. Ne bi ga Boga bi sad mogao pronaći, da imam ono te se mi ne otkrivaju, tata. Ne bi ga Gestapo pronašao. Šta reče Radosave? Spomenu Gestapo o meši. Pa on je sad njihov resor. On je sad tamo u njihov srez. Sad on tamo na izbor ide. Blagožba bi dočekala da je unu glasa. Mašala. Blagoš moj majki, po iljadu puta blagoš mi u dom. Jesvala. Na sve čadom narod prozminke nide i krsteći se viče. Bože, Bože, kako ovi mali divno glasa. Divno, Radosave, no što na divno? Divno, divno, lijepo Sava. Tama koji mani ta solumija i ona divno uturi oni lis u kutiju. Ne može bolje. A za koga tamo glasa za Boga? Za njemačku majko. Ne glasa za njemačku ni do Bog. Glasa tama za nju, svete mi neđelje. Ko? A vetni si ti na vas neki narod. Slušaj, Radosave. Morat ćemo, ja i ti brzih dana, neke stvari da raščešljamo. Dobro, tata, dobro. Napanula na naše vrane, kada nema kući svojih. S kime bi se ona i družila da je vrana nije? A ja mislim, Radosave, da bi... Iziđi, Ljeposava, pa je očera i sve će nam đavo ponijeti. Evo sad mi ne da baba da misli. Malo prije ona, sad i baba. A kova ne priziva vrane, ne makla se s pjesta. Ti, Joko, kad vičeš na vrane, pola vičeš na nama, a pola mene. Ne daš mi da mislim. E, pa eto tako i ti mene, tata, ne daš da mislim. Drugo je baba Radosave, a drugo Bog Savaot. Drugo, Bogo mi, ja se na Boga žaliti ne mogu. E, ali se on žali na tebe. Može biti, Bogo mi, a šta ti je to rekao? Veli mi... Jesam i ti, Miladine, dok je bio mali viko, udri ruke ti opale. E, Boga mi si ga dobro poslušao, tata. Ova kučka ima moć da priziva vrane, koja je sila za njom stigla. Upravo si, majko, manje je bilo dokle ona nije došla. One za njom idu.
A divno si obukla, pa je lako svući. Pogledaj, majke i sina kako plenu. Obo isto. Kad se Radosa rodio, mislio sam, falim te, Bože, evo, izišo oficir, evo ga kapetan, kad hoćeš. Zašto bi vas dvoje mogli u opštinu da radite? Mogli bi da ližete kuverte, ništa drugo. Tek je niklo, a mi svi u kući. Pogle, babe, i opet me zapleta. Sve počukaše, Miladine, ova stigla pigmešćiva. Na mrtvi me čvor zabeš. Iziđi, Ljeposova, pa joćere i nju i vrane. Pa da, kad me baba zapleka, ne bi me sve višnji odriješ. Ako ostane iza šeme, dobro će. Tako je to, kad puštiš babu da misli što hoće. Sad bi ona da smije i na konferenciju poslo. A mislila sam sad. Šta ima ti da misliš? Šta ima ti da misliš? Nije to lako, jasno. Treba glava za to. Čekneš me svaki put u najpametnije mjesto ko da i natkoniš. Taman, Balas, misli nešto umno. Balas se na umovasno. Iziđi, Ljeposava, pošeni se, Ljeposava, ukočila se da bovda. Sedi, Ljeposava, sedi, ćela se, baba. Šta ono poče da misli, da majko, kodu. Da nijesam s tom Milutinu. Jesi, tata, baš o njemu. Mijeti, djeda nas i otpočo. Ko da ja ne znam što sam počeo, no ja probam radost. Probaš me, jeli tata, probaš me. Dobro, dobro, Mišure, dobra sreća moja. Samo ti počećaj, djeda. Počećaj, samo. Isići će joj jednom, pa ćeš vidjeti. Jel, ovo ti išli, Radosove, kad isićem, objesit ću te za ovo našljivu. Što našljivu baš? I to na neku crvljivu, da znaš. Još ja s tobom neke stvari ima da raspetljam. Ko zva ovo čudo da ovijava oko kuće? Šta joj te se od nas ne izmiče za Boga? Kučka oba oka, ona i usam bako. Jes, kako mi? Neko što me u dan straši, no što mi svaka noć od nje naja dođe. Ne daš, baba, ništa usni. Ništa se ne krsti, ništa, zauzela sam pa ne daš. Otkad sam te doveo, još ništa ko insas nije, on jesam. Jesi, tata, kako nijesi? Pa jesi li pričao kako si sinoj snijevo, da se nisu niš grede odletio, bro? Odletio sam zato što si me ti nižnji gurnuo. Ja? Ti. E svega mi ja i sobe izlazio nije sam. Evo, pita Ljeposava. Pušti ti Ljeposava. Šta pušti? Ljeposava. A neka sam ti snijeva. A sad baba zauzela sam pa ne. Od joke i jeke žive se više ne može. Od njih dvije i joksima, pa i od ovoga Radosava ništa usnit ne mogu. Ona pogan od joksima svako jutro me srete, pa priupita. A jesi li, Miladine, što noća stajno snijevo, što ne smije svako znat? Reci, mene ja neću nikome. Oca mu jebem njegova, pa i mene isto pita, pomisli. Pomisli mene. On isto ustavi pa mi veli, a šta ste sinoć snijevali u kuću Milijana? A nemoj, nemojte koje, ako što snijeva ste da mu kažete da grdi nijeste. Osobito nemoj ti, Radosave, iznijeće ti san ušavnik za 20 minuta. Neću, tata, ne boj se. Lukavi sam ja, tata, no što ti misliš da sam? Lukav? Mene se čini da jesam. Ne, šuti, Radosave, ne laži. Da ne lažem. Evala ću i ja slukaviti nešto, tata, evo iđu ćeš.